RTS-u. To drago. I ako stignemo danas da izmontiramo, bit će večeras, ako ne se... Pogledam. A znači, vi što nisam pitao... Pa zovem bar i Luroša Davidović, jel ovo isto... Pošto je to isto... Ovo i šta to je da im ne pošaljem taj prilog? Pa mislim, ti bi ja otvorno kažem. Pa pričam otvorno, nema šta. Otvorno, hvala, nema šta da se... Neće mama teti, ali ovo. Vidite da li je malo dvoje tamo, ajde. A ja ću ovdje. Ali treba da se počne. Ajde pričati, sad gledam. To je nisto, nikako se zvoneli. Radite, vjerojatno nešto. Ovo
Ali nisam.